Jel ovo nije veštačka frka? Treba samo da iskulira. Ne, ovo meni kao nećeš mi pred drugima reći da ti smaram. Smaraš, brate. Smaraš, brate. Treba i onda se našali. Brate, on ne zna se šali. Da to prihvati kao šalu i da... Daj malo. Nije to da mi da... Aaaa! Marina, brate, on stvarno preteruje. Ne, nema više uopšte. Osetljiv je, osetljiv je, previše osetljiv. Pa ne bi ja to tako da. Nego da dobijem malo krija. Nije loš, dobar je, dobar je on. Ma da, čekaj, čemu pa, čemu? Čemu? Mnogo zakušljivam. A šta pred drugima, šta? Pa smara s tom temom, brate, smara. Da. Šta ne razume? Ne prihvata to, a treba da prihvati kao šalu. Pusti ljudi, šaljem klip, on... Šalimo se... A ne, njemu ne možeš, a dobro, važi, pa neću ja to trpeti, veruj mi. Veruj mi da neću. A njemu je napunjena glava da ćeš ti njega prevariti sa carom kad car bude došao. Sam ja rekla, neću pričati više na tu temu. Džaba kad njemu tuve to u glavu, razumeš? A što mene boli kurac, onda neki ne neki raspravlja s tim ljudima. On treba da bude siguran u sebi. Pa treba. U bilo koje situacije. Treba da bude siguran i u Maju. Da li će ona njega da prevari, da bude sa njim, on treba da bude siguran u sebe, a ne da kuka. Tako je, ako je već dao drugu šansu, onda treba da je vera. Evo, stiže. On je moj omiljeni lik. Pravi veštačke frke. Samo trebaš da iskuliraš i da se zezaš. Kad ti tako nešto... Kad ti tako nešto kaže, samo da se... Što si došao, idi napolje popušiti ga. Dobar, što preš... Otvori divno mi ovde, buda. A što preš veštačku frku? A što ne pitam te? Ne, Marina, ja sam rekao nešto loše, evo realno. A ne, smaraš sa tom temom. Ako sam ti rekao nije, ćeš reći nije. Okej, nije to pojete. Ne, se derate, nije da me niko sluša. Ako sam ti rekao nije, ja ću ti govoriti. Ne, pojete, priča ovako. Ja sad rekao kad si razvratao išao, boli me kurac. Rekao sam ti zato što smaraš s tom temom. Ne zanima. Evo sad raspravljam s Marinom. Ne smaram ja. Ne. Ne smaram ja s tom temom. Nije ću ja. To je njen stil. Razumeš i kako i da se... Boli me kurac. Nije ću ja biti sa mnom takav stil. Važi. Važi, on to kaže. Znači, to kaže. Sa mnom joj neće takav biti. Važi. Što je bio do sad, od sad neće. Pa kredi na šalu. Pa ne, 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 ne. Okej, ajte. Jer ona već okreće na šalu. Šta okreće na šalu? Ja počnem li okrećat na šalu, od tog ništa nije. Šta? Sve. Jesam rekao smaraš s tom temu. Hoćeš da ja počnem kod ti? Ajte. Dobro, onda nema ništa. A što sam ti ja lepo, jesam ti ja tebi nešto loše rekao? Rekao sam ti smaraš s tom temom. Ja volim ime Maša, za dete. Ne smaram ja. Prvo bili su klipovi gdje ona naručuje pjesme. Janjušu, gdje naručuje pjesme caru, ne ja, nego ona. Onda ovaj klip gdje meni njena drugarica Matora govori, jesi ti gledao tu sezonu i zbog čega je to ime nastalo? I ako ti kažem završi... Nije zbog toga to ime nastalo. Pa je to onda, ajde to raspravi se zbog Matora. Ajde, idemo zajedno, pa ćeš da vidiš. Ja sam od uvek govorila da će mi se ćerka zvati Maša, a sin Lav. Ja kažem neću. Sa mnom sigurno. Pa dobro, s tobom neće. Pa neće. Onda nema potrebe ništa. Važi. Važi? Što hoćete se svađati? Dečko, hoće se svađati? Evo ti sad dok. Jel ovo od da hoće se svađati? Pa reci nešto! A što mu ne kažeš to? Ma boli me kurac. Brate, to su moje bez moje imena, boli me kurac, bre. Kakav janjiš, janjiš me, ne zanima za tri života. Daj mi malo te cigare i ti. Ajde, zvoni. Evo ova lepa. To su moje pesme. Nikada. Možda ti ne bi komentarisali tako, mogu samo da me komentar... Voli. Vrti i naručuje i voli. Tako je.